Stvarno lepo, Oliver Stone, ipak ime i prezime da za jednog fantastičnog reditelja, jednog lika stvarno koji zaslužuje ovako. Pa velika stvar, zaista dođe u Sarajevo, ovo je za festival koji traje već koliko dugo i za njegovu perspektivu. Jeste, jeste, to jeste simpatično, ali pa pravda vam kažem, nas dvoje nismo nešto fascinirani. Mada bi volili da ga upoznamo, mada mi imamo našeg Olivera Cagića, verite mi na reči. I on je na pravom mestu, i to nije u Sarajevu, nego u Vrdniku. Da, i osvojio Oskar za mističnost i za hedonizam. Pogledaj, molim te. Pa Cagiću. Sve, pogledaj, uživanje. Ha, majku mu. Žuta majica, voda 35 stepeni. Ne čuje nas jer sluša muziku. Cagiću. Vidi mene penzionera, penzionera mene, vidi mene kako plivam iza. Pogledaj. Deki, ja se nadam da ćeš mi se jedan put pridružiti ovde. Da, ja se osjećam trenutno kao gušter, pošto sam se jedno vreme malo sunčao i takođe bih kao i Lepa Brena i kao i ti voleo da, odnosno kao vas dvoje, voleo da upoznam Olivera Stona. Možda će se jednom pružiti prilika, ali sam zato danas upoznao ovde našeg kolegu, novinara i pisca Željka Markovića, za kojeg su mi rekli da zna možda najviše o Vrdniku, pa mu želim dobar dan. Mi smo se ovako lepo smestili kao dva mapetovca, kako i priliči našim godinama. Željko, ja od malena znam za Banju Vrdnik i prvi put sam danas ovde. Eto, tako se to poklopilo u životu. A čuh da zapravo Vrdnik nije uvek bio banja, nego da je prvo bio rudnik. Jeste, u pravu si. Prvo hvala ti što si me pozvao u emisiju, a ovaj lepi ambijent, ova Vrdnička banja, ova voda iza nas, temperature 32 stepena i pritom lekovita, u direktnoj je vezi sa Vrdničkim rudnikom uglja, koji je osnovan još daleke 1804. godine, postojao je ovde bezmalo 150 godina kontinuiranog rada i eksploatacije i sve što vidimo u ovom Vrdniku, ali pre svega u banju i ovaj kompleks hotela Termal, je u direktnoj zavisnosti sa tom kompanijom koja je ovde dugo godina eksploatisala ugalj. I šta se to desilo u stvari? Kako je došlo do ove tople vode ovde? Pa evo ovako, odavde nekih 150 metara vazdušne linije gore iznad nas na ovom brdu postoji jedno okno koje se zove Južno okno. Izgrađeno je u vreme Austro-Ugarske, 1911. godine. 1931. prilikom, dubina je negde oko 300 metara, prilikom miniranja u jami, 1931. godine probila je topla termalna voda. U roku od 24 sata stub Južnog okna, koji je visine 300 metara, voda je pod tako snažnim pritiskom ispunila skoro do vrha. Tako da su se... Izvoli, izvoli. Pošto imamo sad tu lepu toplu vodu, da čujemo tebe tri najvažnija razloga zbog kojih treba doći u Vrdnik. Po meni, prvi razlog je onaj koji se zapravo najmanje ističe, jer ga najmanje ljudi znaju. Sve što je u tehničkom smislu poteklo prvo ovde u Vojvodini, poteklo je u Vrdniku. Već krajem 19. veka Vrdnik ima električnu struju. Dakle, sa rudnikom, sa tehnologijom koji je savremenom tehnologijom tog doba, od 1870. kada su vlasnici rudnika bila porodica Pongrac štajerskog porekla iz Zagreba, sve što je u tehničkom smislu dolazilo ovde u Vrdnik, došlo je prvo. Ajmo brzo drugi, treći. Drugi razlog je naravno prelepa banja, prelepa voda, koja je izuzetno lekovita, ona leči u smislu postoperativnih zahvata i tako dalje, vrlo je lekovita u tom smislu i čitav niz drugih elemenata ima koje bih preporučio bolesnim ljudima, ali naravno pre svega zdravim ljudima dođu ovde i da se leče. Ja imam nameru to da probam. I treći razlog je jedan od ključnih, ako ne možda i prvi, možda sam je pogrešio što ga nisam stavio na prvo mesto, prelepa, savršena priroda. Kako nećete naći nigde, ja kažem, ja u ovoj Fruškoj gori uživam, vi osjećate lepotu ovog vazduha, a inače imam problem sa sinusima. Otkad sam došao iz Novog Sada, ja inače živim u Novom Sadu, ovde sam rođen u Vrdniku, otvorile su mi se putevi disajni, dišem punim plućima, duboko dišem i ovde se osjećam presrećan. E, sad malo ja, Željko, družit ćemo se ti i ja. Dakle, moji su utisci slični. Ovde je predivan vazduh, ovo je sunčana strana Fruške gore i upravo imam nameru da idem da isprobam tu termalnu vodu. Vidimo se ponovo nešto kasnije. Hvala, Olivere, ove Cagiću. Ja, pravda ti kaže, Marija... Se pakuješ, odo. Ja krećem. Odlaziš, napuštaš me. Evo ti još jedan jastuk. Ne treba, jastuk, kofer. Pitanja gledalaca ponesi sa sobom. Idem i sve, odo ja. Ajde, ja ću direktno s njima da komuniciram još jedan. Odo ja u Vrdnik, ajde. Ode, deki u Vrdnik. Neka sa srećom.